Ćao ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu vašeg omiljenog podcasta Kukavičje gnezdo. Ja sam Stefan Veljković, vaš današnji domaćin, ali vi možete da me zovete Veljko jer me realno tako zovu i rođeni roditelji, ponekad razmislim da li se sećaju mog pravog imena. Današnja specijalna gošća u najnovijem podcastu Linka jeste Simona Đurović. Ona je supervizorka u Centru za socijalni rad Zubin Potok, a pored toga je i psihološkinja. I danas sa njom razgovaramo o nekim izuzetno zanimljivim temama. Simona, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Je li psihološkinja ili psiholog? Možete kako hoćete. Novija terminologija je psihološkinja, ali ja sam od one stare garde koja je naučila da se predstavlja kao psiholog, psihoterapeut. Ne smeta mi to. A jel se ti osjećaš da su negde tvoja prava pogažena ako ti kažem psiholog ili ako ti kažem psihološkinja? Pa ne. Sasvim je svejedno, a? Ne, mnoge druge stvari su mnogo ozbiljnije kad je u pitanju rodna u stvari senzitivnost, tako da terminološki meni lično ne smeta. Ne smeta, okej, dobro, super. Reci mi onda, Simona, da odmah krenemo od najvažnije teme današnjice ili u ovoj godini, u 2020 godini, a to je, pandemija ovog COVID i tako dalje. Reci mi, jel ti veruješ da to postoji, da COVID postoji? Da, nažalost osjetila sam to na teži način iz svog ličnog iskustva. Bila sam zaražena krajem aprila, početkom maja virusom. Isto sam imala, kao i ti, dilemu da li uopšte to postoji. Neka vrsta zdravstvene krize svakako je izazvana. Međutim, ono što je mene navodilo na preispitivanje je to što je ovo ubrzo postala i ekonomska kriza. Pa je onda pretilo da postane i kriza prava deteta, kriza svih ljudskih prava na kraju krajeva. Tako da i ja sam sumnjala da se u pozadini još nešto dešava. Međutim, onda sam dobila, nažalost, taj virus i cela porodica. Neko je prošao super, neko je prošao na teži način. Tako da moram da kažem da to još uvek postoji. I zašto misliš, Simona, da ljudi ne veruju u to ili ne žele da veruju u to? Zato što je ova pandemija u stvari dovela do toga da su se mnoge stvari promenile i negde kao da je počela da nas kontroliše u mnogim segmentima. Ograničena nam je sloboda kretanja, promenjen je način komuniciranja, ne možemo da održavamo socijalne kontakte na način na koji smo navikli, zabranjeni su nam dodiri, poljupci. Sve to ima negde stvara utisak da neko želi da vas kontroliše. I u takvoj situaciji ljudi normalno pružaju otpor, ne žele da budu kontrolisani, ne žele da menjaju svoje navike, svoju rutinu, onda normalno je da se kao revolt javlja ta sumnjičavost. Da li u pozadini u stvari stoji nečija želja da svetom vlada, da ga kontroliše na način koji njemu odgovara, da ga oblikuje na način na koji on želi. A zašto da ljudi ne vole da ih neko kontroliše? Niko ne voli kontrolu. Svi volimo da imamo slobodu izbora, da imamo mogućnost da biramo. Čak i ako pravimo loše izbore, okej nam je ukoliko znamo da smo ih mi izabrali, da smo mi doneli odluku da naš život teče u tom smeru. Ljudi to prihvate. Koliko god da im je, na primjer, loš život, a ako je to nešto na što nisu naterani, oni žive. I to vam je odgovor, mene često to pitaju, kako neko opstaje u nekom braku koji je loš po svim parametrima, odnosi su loši, maltene partneri ne komuniciraju, a 20 godina su u braku. Jedan od odgovora možda bude i to što su se oni izabrali, odlučili su da tako žive, okej im je da tako žive i... Znači čovjek može čak i da se poistoveti sa tim stanjem svesti, jel tako da... Da, može da ga prihvati, da mu je to da ne zna za bolje. I znate šta sam primetila iz mog dugogodišnjeg rada sa klijentima? Ljudi nekako preće da izaberu poznatu stvar, makoliko ona bila loša, nego da se upuste u nešto što je nepoznato, a otvara možda mogućnosti da bude puno kvalitetnije i puno bolje. Usled tog straha, znači nepoznata je stvar, ne znam šta sve mogu da očekujem, oni se vraćaju u neku sigurnu, koliko god lošu sredinu, ali onu koja je njima poznata. To je jako zanimljivo. A ono što je još zanimljivo i čini mi se da se negdje dotakla tih odnosa u porodici i kako to funkcioniše. Da li misliš, Simona, da porodica sada gore ili lošije funkcioniše nego što je funkcionisala pre dolaska pandemije? Pazite, ova pandemija je dala mogućnost porodicama da se organizuju na jedan nov način. Znači, takva je sada situacija. Prinuđeni smo da boravimo više zajedno, da provodimo više vremena sa svojim članovima. Sad, dala je šansu
da se neki odnosi repariraju, da se poprave, da postanu bolji, da se uputimo jedni na druge, da malo više slušamo jedni druge. Sad imamo više vremena, jeli? Ne obuzima nas posao. Mnogo ljudi radi od kuće, na primjer, pa ima više prilike da boravi sa svojim ukućanima. Dala je priliku, znači, da neke stvari popravimo, ali isto tako dala priliku da one koje su bile loše eskaliraju i da postanu još gore. I to smo naročito imali slučaj sa nasiljem u porodici, gde se u stvari desila jedna strašna situacija, gde su žrtve nasilja ostale zatvorene, pogotovo kad su bili uvedeni oni policijski satovi, to znate. Oni su bili prosto prinuđeni da žive u istom okruženju, zlostavljač i žrtva. I to je bilo strašno iz dva aspekta. Prvi je što je zlostavljaču data mogućnost da razvija nove načine kontrole, nasilja, svega, a žrtvi da produbljuje svoj osjećaj bespomoćnosti, da prosto vidi da je sada u situaciji koja je malte ne bezizlazna. I sad ja ne znam koliko ste vi pratili, bili su veliki pokušaji sigurnih kuća i prihvatilišta za žrtve nasilja da prosto pošalju poruku da ako nam je bitan svaki život u toku korone, onda nam je bitan i život žrtve i ona ne sme ni slučajno da bude ovom nenormalnom situacijom na neki način kažnjena. Tako da je svim žrtvama poslana poruka da mogu da prijave, telefoni su bili dostupni 24 sata, da prijave nasilje, da ugrabe trenutak kada je nasilnik u kupatilu ili da siđu ispred zgrade, kako god. Čak je i policija izdala saopštenje da je u redu da izađe i za vreme policijskog sata ukoliko se nešto dešava, naravno to nam je prioritet. I obezbeđivanje smeštaj na isti način kao i kad se smještate u bolnicu. Znači morate prvo da se testirate, ukoliko je test na koronu negativan, idete u sigurnu kuću sa ostalim žrtvama nasilja. Dobro, znači koliko sam te sad razumeo, dakle situacija jeste pogoršana, ali porodica mora negdje da se restrukturiše ili da poprimi neke nove forme, je li tako? Da, tako da u suštini moje iskustvo, znači ovo je, hajde da kažem, od marta meseca. Ja sam puno radila, morali smo svi da promenimo način rada, znači umjesto ovakvog ličnog kontakta koji naravno uvek više preferiram, morala sam više da radim telefonskim putem i online. Ono što su mi korisnici govorili, kod nekih nije došlo ni do kakvog pogoršanja. Čak neki su, kad su dobili više vremena, malo su neke tenzije isplasnule. Dešavalo se, bilo i takvih pozitivnih primjera. Ali, nažalost, bilo je dosta i onih kojima je ova situacija podigla nivo anksioznosti, znači zabrinutosti za budućnost, šta će biti sa poslom, da li će ostati, da li neće. Neki su, nažalost, izgubili posao. Onda su se odali onome čemu su inače bili skloni, pojačane konzumacije alkohola i slično. I naravno tu se stvorilo jedno polje za manifestaciju svih oblika nasilničkog ponašanja. Ono što ja imam običaj da kažem, pogotovo kad je u pitanju nasilje nad ženama, znači da je u suštini tog nasilja zapravo jedna rodna diskriminacija, jedan patrijarhat, jedna želja muškarca i njegovo pogrešno uverenje da on treba i može i mora da kontroliše ženu, da određuje na to kako će ona da živi i šta će da radi. Tako da izgovor da sada sam postao nasilan zato što sam izgubio posao ili bio sam nasilan jer sam bio pijan. Često to čujem. Žene kažu ne, on u treznom stanju on je divan čovek, on je dobar čovek, samo kad popije on me tuče. Znate, to negde ne pije vodu. Zato što i drugi muškarci piju pa ne tuku svi svoje žene. Tuče je onaj muškarac koji u svojoj suštini bića želi da je kontroliše, da njome upravlja, da manipuliše, da vlada. I muškarac koji definitivno nema empatiju za nju, jer da ima ne bi uopšte mogao da radi to što radi. Jel postoji opravdanje onda? Jel postoji bilo kakvo opravdanje za muškarca koji tuče svoju ženu ili maltretira na bilo koji način? Ne, ja kao psihoterapeut kad slušam to, ja uvek kažem ja razumem to što vi pričate, razumem da vas je to i to isprovociralo, da je to bilo vaš okidač, ali ne mogu da opravdam vaše ponašanje jer u toj situaciji mogli ste da reagujete drugačije, mogli ste da iskontrolišete svoj bes, mogli ste da razgovarate s njom, da uradite sve sem nasilja. Tako da nema opravdanja za nasilje ni u kojoj situaciji. Koji su onda tvoji savjeti, Simona, za neko bolje funkcionisanje porodice, odnosno za slaganje ukućana, jer smo, kao što si to fino rekla, svi smo nekako upućeni jedni na drugi, jer smo malte ne skoro po ceo dan u kući i
u istoj smo dnevnoj sobi po ceo dan ili u kuhinji gde ručavamo i slično. Dakle, koji su tvoji konkretni savjeti da se ukućani bolje slažu sada? Znate šta, moramo da imamo razumevanja da niko od nas nema ista interesovanja. Ono što vas zanima ne mora nužno da zanima i mene. Ako ja vama dam slobodu da se vi malo bavite sobom i svojim interesovanjima, vi meni uzvratite na isti način. Tu neće doći do prevelikih trzavica, znate. Trzavice uvek dolaze u onoj situaciji kada neko u partnerskom odnosu pokušava da dobije primat, da se sve radi onako kako on želi, da sve bude po njegovom. I onda naravno druga strana se buni. Na početku sam vam već rekla, ne osjeća se da je to njen izbor, nego ima doživljaj da nešto na silu radi, da nekoga tera na nešto što ne želi. Tako da u situaciji kad smo svi u kući, dobro je da imamo zajedničke trenutke, rituali su odlični, znači da se u određeno vreme ruča, doručkuje, večera, sad barem smo u mogućnosti to da radimo, ako ranije nismo bili, da legnemo u određeno vreme. Nema razloga da sad da izazivamo krizu sa spavanjem zbog krize sa koronom, pa da celu noć ostajemo budni, ne znam šta. Ako smo legali u 11 i sad to radimo, imajmo periode kad smo skupa, gledamo nešto što nas zajedno interesuje ili razgovaramo, pijemo kafu. To su sitnice, ali to čini zajedništvo u porodici. Rutina, dakle, neka. Da. I da naravno imamo trenutke kad svako može da se bavi onim što želi i da je to okej. Ako suprug gleda utakmicu, da žena ne prebacuje sve vreme, zašto se ne radi nešto drugo. I obrnuto, ako ona ima potrebu da čisti, da joj se to ne prebacuje, neka čisti. A da li muškarac treba da čisti? Trebamo svi, naravno, pa svi koji koriste taj isti. Vidite, ja sam od onih koji smatraju da i decu treba uvesti u te dnevne kućne poslove. Neće se ništa desiti strašno ako dete ima svoje zaduženje, da izbacuje smeće, da stavlja suđe u mašinu i slično. Razumete me? Ljudi danas nekako, valjda što su imali loše iskustva u životu, onda nekako teže da svoju decu maksimalno zaštite. I uvek to čujemo od majke. Biće dosta kad se bude udala. Ja joj ne dam ništa kod kuće da radi. Mislim da je to pogrešno. Mislim da decu treba uvoditi od početka u obaveze, da ih treba učiti da budu odgovorni, da preuzimaju svoja zaduženja, jer će posle i kad budu odrasli ljudi sa lakoćom prihvatati ono što treba da se radi, neće biti otpora, svako svoj doprinos i mora da funkcioniše. Svako su doprinos, ali šta je na primjer, sa ženama koje, na primjer, imaju, 40-50 godina i koje su već odavno internalizovali ili su prihvatile tu podelu na muške i ženske poslove. Dakle, žena treba da sedi kod kuće za šporetom, da čisti, sprema, kuva i tako dalje, a muškarac ide u provod, ide da se opija i ima maltene svaku slobodu koju može da poželi. Šta vi savjetujete, šta ti savjetuješ, Simona, pošto smo rekli da neću da ti pasiram. Da, nećemo se prestremati. Šta ti savjetuješ takvoj ženi? Dakle, da vam kažem, to su neka uverenja koja je ona ponela iz svoje primarne porodice porekla i to vam je jako teško promeniti. Zato ja savjetujem svakoj mladoj majci, evo i ti si roditelj, mladi roditelj, savjetujem da od početka vodiš računa da u vašoj kući ne bude tako neke rigidne podele uloga. Mislim, dobro je da se zna ko šta radi, koji u čemu dobar i da to radi, jer on će raditi brže, s lakoćom, funkcionišat će generalno zajednički život bolje. Ali takva vrsta podele na ženske i muške poslove mislim da samo šteti. Mnogo više šteti nego što koristi, pogotovo tim ženama koje, one to mogu da rade dok su mlade i verovatno su naučene od svojih majki da je to okej. Ali u jednom periodu one su toliko iscrpljene, toliko istrošene, toliko nezadovoljne, sve se čeka od njih, tako da to definitivno odražava se na njihovo mentalno zdravlje. A i muškarac, mislim, gde piše da je Bogom dat, ima mnogo žena koje vole kafanu, mislim, zašto bi to bilo njegovo apsolutno pravo, jel? Biću još malo đavolji advokat. Dakle, ako tipa muškarac radi, a u većini srpskih porodica je takva situacija, dakle da je muškarac taj koji radi i zarađuje, privređuje, da kažem u tom nekom finansijskom, materijalnom smislu. A žena je obično ta koja ostaje kod kuće. Zašto onda žena ne bi trebalo isključivo da se posveti kućnim poslovima, a muškarac radnom mestu? Zbog čega? Ako je to opet se vraćamo na ono što sam na početku rekla, ako je to neki dogovor između njih, ako su na taj način podelili uloge međusobno, to je okej. Ako je to ono što ona želi, ne želi da radi, voli da kuva, voli da čisti, okej je s tim,
ta porodica će da funkcioniše. Međutim, danas imate mnogo žena koje se školuju, koje se osjećaju nezadovoljno ako nakon završenog fakulteta, specijalističkih studija i ne znam čega, završe u kuhinji sa keceljom. One bi možda želele da se ostvare u tom području za koje su se školovale i odatle dolazi problem. Ako se upoznaju žena i muškarac koji imaju različita uverenja iz svojih porodica porekla. To je veliki izazov, jer oni sad trebaju to da naprave neki kompromis, da nauče kako da usklade, a uverenja, rekli smo, već najteže se menjaju. Ono što ponesete iz kućnog odgoja, to je nešto sa čime jako teško posle radimo i na psihoterapiji. Jel, to što je sad rekla, da ljudi jako teško menjaju svoja uverenja, što je očigledno tačno. Da li to onda znači da su ljudi podložni nekim kritikama, dakle da se osjećaju da su napadnuti kada ih neko kritikuje? Dakle, evo, uzet ću možda neki svoj lični primjer, bit ću jako subjektivan, očigledno, ali ja volim da povremeno promenim svoje mišljenje. Dakle, ako čujem neku novu informaciju, neki novi podatak, nečije mišljenje čije mi je zanimljivije, ima više smisla, ja ću da promenim svoje mišljenje i da ga uskladim sa tim nekim novim šablonom. Ali većina mojih vršnjaka, prijatelja i tako dalje, neće ni da čuju da su oni u krivu, odnosno da oni greše. Šta misliš o tome? To je opasna stvar i za međuljudske odnose i za komunikaciju, za sve. Znači, dokle god vi niste spremni da reagujete na kritiku na konstruktivan način, znači da razmislite o njoj, da vidite da li ima smisla, ukoliko ima, da budete čak i zahvalni, jer neko vas je uputio da nešto ne radite dobro, da možete bolje, da treba drugačije. Ukoliko niste spremni na to, onda ste u riziku da i u komunikaciji i u odnosima sa ljudima zabetonirate se u svoju poziciju, da do te mere ne dozvoljavate sebi fleksibilnost i promenu, da u suštini upropastite sve. Komunikacija je loša, jer vi ste uvek u pravu, drugi su svi u krivu, odnosi stradaju, naravno, niko ne želi da bude prijatelj onome ko se vređa na svaku kritiku, s kim nemate slobodu prosto da komunicirate, da mu kažete, ovo je bilo bez veze, to nisi. Razumemo? Da, razumemo se, ali zašto onda u našem društvu ljudi koji menjaju svoje mišljenje povremeno imaju loš imidž? Aha, sad zavisi kakvo mišljenje menjate. Znači, ako ga modifikujete, ako su to neke suštinske stvari, krucijalne, već nešto vrlo bitno, i samo ga malo modifikujete, ne mislim da to treba ni na koji način da škodi vašem imidžu. Međutim, ja mislim da se u našem društvu kritikuje nešto drugo. Kritikuje se naše brzo uletanje i opredeljivanje za određene političke partije, pa kad one izgube svoj kredibilitet i snagu, onda se vrlo brzo priklonimo nekoj drugoj. I to je ono što ostavlja loš utisak na druge. Znači, mi smo preletači, kako se kaže, jel? Ali u suštini mislim da je okej da zadržite neki kontinuitet i da kad menjate već nešto da kažete da, ja sam toliko godina mislio da se radi o tome i tome, a sada sam ukapirao zapravo da sam bio u krivu, da je situacija sasvim drugačija i ovo mnogo više ima smisla. Ako na taj način povežete neko vaše prethodno razmišljanje sa ovim sadašnjim, onda ne izlažete se riziku da budete ocenjeni kao neko čas ovako, čas onako, nego više će da vide da radite na sebi, ulažete, modifikujete i to. Jako zanimljivo. Mogli bismo stvarno ovome 6 sati minimum da pričamo, ali nemamo toliko vremena. Malo pre spomenula da sam ja postao otac. Jesam, stvarno, nedavno sam postao ćale i od kako sam se našao u toj novoj ulozi, počeo sam sebi da postavljam neka nova pitanja. Naprimjer, prvi put kad sam svog sina Maksima stavio pred ogledalo, nisam bio siguran da li on kad vidi sebe i vidi mene, da li on pravi razliku između toga, ovo je moj ćale, a ovo sam ja. I kad sebe direktno gleda u oči, da li on razume da je to on, da je to Maksim ili nema pojma. Šta ti misliš o tome? To je razvojna stvar, to je proces. Znači, detetu treba vremena da ono poveže lik u ogledalu sa sobom.
I to otprilike ide na sledeći način. Kakva je prva reakcija bila vašeg deteta kad ste ga stavili pred ogledalo? Čudno je, bio jako čudan. Onako Raširio okice? Jeste. Aha. Da. Da, uglavnom deca reaguju iznenađenjem. Ima i one dece koje se nasmeju, koje odmah misle tu se nešto dešava, pa krenu rukicama da hvataju ogledalo. Ono što negde razvojni psiholozi koji su se bavili tim fenomenom ogledala su ustanovili da u tim početnim fazama dete uopšte ne doživljava naravno sebe kao da se ono ogleda u ogledalu. Prvo misli da se radi o nekome drugom. Pa čak ima i onih situacija, to možete da vidite, kad dete krene da viri iza ili da pokušava rukicama da makne, da nađe to ko je iza. Znači ono čak nije ni na tom nivou razvoja svesti da zna da se radi o odrazu. Ono misli da je tu stvarno neko biće. Onda kasnije kako protiče razvoj, kako se razvija mozak, dete počinje da povezuje sliku u ogledalu sa sobom. Tu su jako bitni roditelji, tu ćete vi imati, Stefane, veliku ulogu. Znači da govorite to si ti, ovo je tvoj nosić, da pokazujete i na lep način da prosto dete gradi tu telesnu šemu i da vidi da je to super i taj nosić i okice i slično. I onda će doći do faze kad će dete shvatiti da je to njegova slika u ogledalu. I onda će krenuti ono famozno igranje s ogledalom, od kojeg se roditelji malo i plaše, jer može da bude nebezbedno, ali ukoliko ste vi uvek tu, nema neki težak predmet koji može da razbije ogledalo, neka ga nek se igra. Ono će možda čak i da puzeći uspravlja se uz ogledalo ako je na zidu i tako, da se okreće, da se smeje, da igra se skrivalica. Na taj način ono gradi tu svoju telesnu šemu. I u jednom periodu, ja imam to lično iskustvo, da je, na primjer, moja majka kad je previše se moja ćerka ogledala, ona kaže daj skloni odatle, postaće kao narcisoidna. To nema veze s tim. To je prosto način na koji dete upoznaje sebe i treba ga pustiti. A da li onda ljudi koji su već formirane ličnosti, da li oni imaju potencijal da postanu narcisoidne ako se gledaju u ogledalu više nego možda ti i ja? Ne. Dakle, to nema nikakve veze? Ne. Ok, to je super, dobro je da to znamo, da ispravim sljedeći put nekoga ko mi to kaže. I ok, pošto smo već negde smo se zadržali na toj temi svesti, to je meni jako zanimljivo i vidim da ti znaš dosta o tome. Sad, kao što smo pričali pre podcasta, znači ja sam negde ovdje, ja znam da se ovdje nalazim. Tebe vidim na nekih 2 metra preko puta sebe i ja znam da si to ti. I to je jedina razlika koju ja vidim između tebe i mene. Sad, gde sam konkretno ja? Da li je to moje ja u glavi, u kom delu glave ili da li je možda negde u telu i kako mi možemo da ustanovimo gde se mi nalazimo, odnosno to ja. I da li postoje neke različite teorije koje o tome govore? Da. Da definišem prvo to. Znači, svest je sveukupnost tog našeg unutrašnjeg doživljavanja. Do naše svesti dolazimo introspekcijom, znači pogledom unutra. Tu su svi oni podaci koje smo skupili opažanjem, pamćenjem, razmišljanjem, osjećajima. Znači sve ono što nas definiše, moja pažnja, moje sećanje, moja osjećanja, sve je to u svesti. I mnoge teorije su se bavile time i na primjer, uopšte pojam ega je uveo Freud. On je bio otac psihoanalize i otac psihologije. On je prvi govorio o strukturi ličnosti, govorio je o jednom nesvesnom delu koji izuzima 2/3 id. Sigurno se sećaš one sante leda koja plovi, da. 2/3 pod vodom, samo 1/3 se vidi. Znači, struktura ličnosti je sazdana od tog nesvesnog, od naših instikata, koji funkcionišu po principu trenutnog zadovoljstva. Zatim ide sloj svesnog, to je ego ili ja, to je ono što ti pitaš. I treći je sloj superego. Tu su sazdani svi oni moralni principi, one društvene norme kojima smo naučeni, onim vrednostima šta je dobro, šta je loše. I naša ličnost funkcioniše, ego funkcioniše kao u nekom međuprostoru između ida i superega, pokušavajući da zadovolji instinkte, ali na način koji je moralno i društveno prihvatljiv. I onda gde smo mi? Znači, mi smo u sebi. mi smo u sebi. Nema tačne lokacije. Znači, mi smo, taj ego, to ja, ide uvek s nama. Znači, to smo mi u svakom trenutku. Sad dalje možemo da razvijamo tu priču. Možemo da pričamo o identitetu, na primjer, o tome šta nas određuje. To je ono što sam ti ja rekla, osjećaj stalnosti na početku, što sam rekla da je jako bitno. I ti da izgradiš svoj identitet,
sebe kao osobe koja je spremna da menja mišljenje ukoliko uoči da prethodno nije odgovaralo istini, da sada neko drugo bolje opisuje situaciju. To je taj osjećaj stalnosti, veze između onoga kakvi smo bili nekada, kakvi smo sada i kakvi ćemo biti u budućnosti, kakvi zamišljamo da ćemo da budemo. Šta te određuje? Sve. Okolina u kojoj živiš, gde si rođen, jesi li dete sa sela ili iz grada, da li radiš u sinergiji ili na televiziji, da li imaš dete ili nemaš dete, jesi li u braku ili vanbračnoj vezi. Sve je to deo tvog identiteta. Formirate kao ličnost i ti si takav kakav si. A zašto onda, Simona, kažemo on ima veliki ego i onda pritom mislimo da on ima previsoko mišljenje o sebi? Da, to je u drugom kontekstu. To je u kontekstu onog narcisoizma, znači onoga da su ljudi sa velikim egom, sa grandioznim selfom, kako mi kažemo psiholozi, ljudi koji su usmereni samo na sebe, na sopstveno zadovoljavanje potreba, egoistični, znači bez velike empatije prema drugima. Ali sad pričamo o nečemu što se definiše kroz simptome poremećaja ličnosti. Manje ili veće, kroz neke promene u ličnosti, znači u suštini osobe koje se bave samo sobom, koje nemaju empatiju, one ne funkcionišu dobro u društvu i imamo čitav spektar nekih maladaptivnih ponašanja koje ispoljavaju. Na poslu takvi ljudi koji su previše usmereni na sebe su grozni i kao saradnici i kao rukovodioci. Ukoliko su u braku, znači prave jedan sebičan odnos gde se u svakom trenutku zna ko je dominantan, ko je podređen i ko čije želje treba da ispunjava. U odnosu prema i čak i porodici, znači usmereni su samo na svoje lične interese, želje, nemaju razumevanja za druge ukućane članove, tako da to ne može da funkcioniše na nekom dužem nivou, sigurno. Zato se takvi ljudi i razvode i dobijaju otkaze i gube podršku kolega na poslu, gube prijatelje i tako. Ok, jako zanimljiva tema. I da možda da je malo produbimo ili da je produbimo na jedan drugačiji način. Ja sam pre možda godinu i po ili tako nešto počeo da meditiram, jer mi je delovalo dosta privlačno kao šta ti tu radiš, zatvoriš oči, fokusiraš se na svoje disanje, pa odnosno pokušaš da vidiš, da uhvatiš svoje misli, vidiš da li možeš ili ne možeš da ih uhvatiš i kako se one razlažu i tako dalje. I rekao sam ti malo pre isto da vidio sam taj citat Sigmunda Freuda koji kaže gde ide misao kada nestane. I stvarno, gde ide misao kada nestane, to je jako zanimljivo, ali u toj sferi meditacije, jel si možda imala nekog dodira ili možda znaš nekog ko imao dodira sa meditacijom iz tih, mislim, istočnjačkih religija, dakle, jel imaš neki uvid u to? Nažalost ne. Ne, ništa, vrlo površno. To je, što si rekao, to je večito pitanje, filozofsko koje od pamtiveka postoji. Šta se dešava s dušom? Mi vidimo šta se dešava s telom, vidimo da ako ga spalimo u obliku pepela, ukoliko ga sahranimo, znamo gde smo ga stavili, ali šta se dešava sa dušom? Nemoguće da može da umre. Gde ode ta duša? To je pitanje kojima se bave filozofi odavno, ali nažalost nemam dodira sa meditacijom, ne znam mnogo o tome, ali znam svakako da utiče na svest i vidim i podelio si svoje iskustvo sa mnom pre ovoga, sigurno tebe obogatilo. Inače su sve te tehnike relaksacije, dubokog disanja, te progresivne mišićne relaksacije, dobra stvar. Pogotovo u doba pandemije, kada je u porastu anksioznost, stres i sve, jako je dobro da znamo kako možemo da utičemo na sebe, da umirimo svoje srce disanjem, da opustimo mišiće, da zaspemo, da se odmorimo, da damo vremena svom telu da preradi ono što se dešavalo i da se opusti. Evo sad primetio sam nešto dok ti ja pričamo o ovim temama. Kad god ti pričaš, ja obično klimam glavom i to je negde mi je usađeno mi je podsvesno verovatno i kad god ja pričam vidim da ti mi klimaš glavom i to je neko tvoje priznanje i moje da pratimo pomno ono što druga osoba preko puta nas priča, je li tako? Da. Sad, reci mi, da li svakodnevni razgovori u našem društvu stvarno tako izgledaju? Ne, to je neverovatno koliko mi malo slušamo jedni druge.
To je zanimljivo. Čak i kad se dešava ova situacija kao između tebe i mene, znači gde, na primjer, imaš klasičan primjer dece u školi. Znači, svi gledaju profesore, svi klimaju. Pojma nemaju šta je rekao, negde su im misli odlutale. Znači, nije dovoljno samo klimati glavom i gledati u oči. Potrebno je stvarno saslušati. Znači, probati da razumete šta taj drugi priča, ući u njegove cipele. Tek kad ostvarite tu vrstu empatske konekcije sa drugim, vi ga aktivno slušate. Jer često ono što neko izgovara i ono što osjeća je u potpunoj nekoj disproporciji. I naša reakcija, naravno, ako se bazira samo na onome što smo čuli, ona može vrlo često da bude pogrešna. Zato i dolazi do konflikata, do svađa. Ako probamo da razumemo zašto neko galami, meni je to bilo, na primjer, prvo kad sam se susrela, kad sam počela da radim, to mi je bilo fascinantno. Ljudi su ulazili u kancelariju besni, s vrata tražeći neka svoja prava, ko ih je zakinuo. Ja radim u ustanovi koja se bavi socijalnom zaštitom, znači vezana i za materijalna davanja. Ne, to nije moj opis posla, ali radim u takvoj ustanovi. I sad oni uđu sa takvim nekim besom, agresijom. Ja sam na početku isto bila sklona, od krvi i mesa sam naravno da odreagujem, zašto vičete, izađete iz moje kancelarije, ja sam psiholog, nemam veze s tim, i da prosto dam priliku da se svađa produbi. Kada sam shvatila da oni koji viču zato što im je neko pravo ugroženo, neka potreba je ostala nezadovoljena, i kad sam probala da se povežem na taj način s njima, dala im priliku da kažu šta im fali. Verujte mi da je ta komunikacija odmah išla u nekom sasvim drugom smeru. Kad kažete nekom, pa dobro, uđi, ajde sedi, da vidim kako mogu da ti pomognem. Šta se to desilo, u čemu imaš problem. Čim neko dobije takav odgovor od vas, on više nema razloga da viče, nema razloga da bude ljut. On onda može da vam kaže i dobija je mogućnost da kaže šta mu zaista suštinski fali. Znači, shvatila si u suštini. Da. I odatle ide nova priča. Da, nova priča sasvim, znači, i u principu, da, to mi je bilo onako, to često pominjem kad držim neku psihoedukaciju, znači, agresija i tuga često mogu da budu lice i naličje jedne iste stvari. I mi smo inače skloni, kad pričamo o onim izborima, skloni smo tome pre da izaberemo da budemo ljuti, jer nam to daje neku poziciju moći, nego da budemo tužni. Jer ako smo tužni, mi moramo da pričamo o onim osjećanjima koje nas čine ranjivim, stavljamo sebe nekome na tacnu, ogoljavamo se, i to je nešto za što treba puno hrabrosti. I mnogo je lakše uleteti, glumiti, razumete, neku moć, silu, delovati agresivno. Rezonuje stvarno što kažeš sad. Ja spomenula si sad psihoedukaciju. Šta je psihoedukacija i šta radiš ti konkretno u toj oblasti psihoedukacije? Svašta. Nešto najzanimljivije. Najviše radim sa roditeljima i sa decom. Pokušavamo da na nekom najranijem uzrastu intervenišemo da bi sprečili pojavu nekih stvari. Pošto radim u socijalnoj zaštiti, ja sam nažalost često u prilici da radim sa decom koja su zanemarena u svojoj porodici, koja su na neki način zlostavljana, gde roditelji nisu odgovorili onako kako je trebalo. Tako da ta intervencija moja je usmerena na taj neki najraniji nivo, da se prosto radi sa roditeljima na načinu komunikacije, konstruktivnom rješavanju konflikta, kako da se nasilje nikada ne bira kao odgovor na neko loše ponašanje deteta. Takve neke stvari, znači, i to je neka vrsta psihoedukovanja. Dalje, može da se radi psihoterapija, to je nešto mnogo ozbiljnije, zahteva jedan dugotrajni rad, i to uglavnom radim sa partnerima koji su se razveli i koji su dobili ili zajedničko starateljstvo ili je jedan od roditelja određen za staratelja, a drugom je određen način kontaktiranja sa detetom, pa onda, iako je razvod fizički i faktički završen, on se zapravo nije završio, jer borbe preko deteta se nastavljaju. Onda radim sa njima psihoterapiju, pokušaje da taj trougao, kako mi imamo običaj da kažemo, tu triangulaciju da prekinem, da im osvestim to da oni u stvari pokušavaju da naplate jedni drugima preko deteta za nešto, da se osvete, i da to prosto nije korektno. Njihov zajednički interes je jedno srećno dete, bez obzira da li su roditelji u braku ili ne.
I to često njima kažem, razveli ste se kao partneri, svakako, kao roditelji, nemate dozvolu da se razvedete, ostaćete roditelji tog deteta dokle god ste živi, pa čak i posle smrti, ono će da kaže to mi je bio otac, to mi je bila majka, tako da sa njima radim taj neki ozbiljniji rad. A je li ljudima frka da dođu na psihoterapiju kod tebe? Ili bilo Iz mog iskustva, znači 20 godina, evo to ću da pomenem sad, 20 godine, baš u ovom mesecu, jubilarno, znači od kako sam u socijalnoj zaštiti. Iz mog iskustva žene mnogo lakše dolaze nego muškarci. Muškarci imaju neki otpor. Međutim, ako to uspemo da savladamo, onda nemamo problema. Onda to se nastavlja. Psihoterapija je stvar na koju morate dobrovoljno da pristanete. Znači, to ne možete dobiti sudsku presudu da vi morate da idete kod psihoterapeuta da radite na sebi. Od toga nema ništa. Znači, mora da postoji neka unutrašnja motivacija i ukoliko uspemo da je ostvarimo, ona će da ide u dobrom smeru. Znači, ja ću tu da budem samo kao neki voditelj. Sve promene apsolutno su zahvaljujući vama. Sami ste zaslužni za sve što se dešava. A ja sam neko ko samo pomaže otvarajući opcije, ukazujući na nešto što možda vi ne vidite iz neke objektivnije pozicije i ko vas vodi kroz taj proces. Ako sam te dobro razumeo, rekla si da muškarci se ređe upuštaju u psihoterapiju. Jel ti misliš da je to zbog te toksične, bukvalno, dakle, do muškarca koji misli da to što ode na psihoterapiju da će biti manji muškarac? Pa u mojoj sredini ima toga, zato što ja radim u ruralnoj sredini. Znači, tu je još uvek patrijarhat na snazi. Znači, tu je još uvek, to je sramota uopšte da razgovaraš sa psihologom, a pogotovo sa psihologom ženom. Ne znam da li bi, možda bi bila drugačija stvar da sam muškarac, ne znam. Ali ima toga. Ima toga, prosto ima i toga da oni ne veruju u to, ne daju šansu uopšte. Znate, imaju predrasude neke stereotipe, nešto šta će meni, ja sam sam sebi psiholog, ja mogu bolje i slično. I u suštini ima ljudi koji zaista mogu jako mnogo sami sebi da pomognu, da rade na sebi i ukoliko ne uspevaju sami, imaju sigurno dobar sistem podrške, mogu i tu da nađu izvor, ne mora da bude nužno psihološka podrška, ali kada se desi, ja pričam o situacijama gde je psihoterapija obavezna, znači gde imamo dugogodišnju zloupotrebu, ne konzumaciju, nego zloupotrebu alkohola, kocke, droga i čega god, znači to ne možete da prođete sami. To mora sa psihoterapeutom, ali moje iskustvo je da žene su spremnije i pogotovo kad se radi o partnerskim psihoterapijama, uvek su one nekako prve koje dođu na neku individualnu, pa onda probaju da motivišu muža, pa on dođe jednom, posle nastavi, ukoliko smatra da to ima smisla, ukoliko je i suviše veliki muškarac, odustani, kaže idi ti. Mislim, a promena u samo jednom segmentu, ona ne može da dovede do velikog uspeha. Da li suviše veliki muškarac, kao što si to rekla, može da ponekad zaplače, da izrazi svoje osjećanje? Da li bi trebalo, da li je poželjno? Naravno. Treba mu dati dozvolu da to radi. Možda je nije dobio. Pazite, ja posmatram to kompleksnije. Neko je odgojen da bude takav. Neko je učen od malena. Nekome su zabranjene suze. Ja sam to često čula i ja se i dan danas nanovo se iznenadim. Uvek kažem ne može ništa da me iznenadi, ali uvek se nanovo iznenadim kada to čujem. On je sin, on mora da zna kako se ponaša, on ne sme da plače, on ne sme da bude kako će plačko, ovo ono. Znači, prosto ima zabranu da ispoljava tugu. I kad takvo dete odraste u odraslog muškarca, u jedinku, znači koja gradi sad neke nove odnose i nikada sebi ne da dozvolu da zaplače, pa toj osobi je možda psihoterapija i najpotrebnija. Ako dobro razumem, najviše zato što ta osoba ne može da slobodno izrazi svoje emocije i zato se u sebi nekako gomila. Tako je. Tako je. Ok, i poslednje pitanje za danas za tebe, Simona, neću više te davim, nadam se da je tebi bilo zanimljivo. Ne, bilo mi je divno. Jeste u stvari pitanje koje prožima ceo ovaj naš razgovor, a to je da li smo mi kao ljudi više racionalna ili emocionalna bića? Da li imaš neki stav prema tome? Da li smo racionalna bića sa osjećanjima ili emocionalno bića sa racijom? Mi smo i jedno i drugo. Inteligencija je kompleksna stvar. I ako posmatrate, ako svoje shvatanje o tome zasnivate samo na proceni IQ-a, vidjet ćete da to ne pije vodu.
Ti testovi kognitivnih sposobnosti koji su bili namenjeni tome da se proceni koliko je neko inteligentan, su podrazumevali jednu veštačku situaciju. Da vi na test dođete bez ikakvih osjećanja, smireni, odmorni, da vas ništa ne ometa i naravno takav rezultat daleko je od istine. A ako uzmemo u obzir da čak i da postignete neki veliki skor na tom testu, a i dalje ste neuspešni u životu, u braku, ne možete da pronađete partnera, onda otvaramo pitanje i polje druge stvari, emocionalne inteligencije. Šta je ono što nas čini uspešnim? To sigurno nije samo ono s čime smo se rodili, onaj genetski potencijal odličan, kognitivni. Ta svest o sebi, o svojim osjećanjima, samokontrola, način da upravljamo njima, onda empatija, način da razumemo drugoga, način da uspevamo da održavamo odnose sa drugim, čini nas ovim čovekom ovakvim kakvim jesmo. Tako da jedno bez drugog ne može. Ne znam je li to odgovor na vaše pitanje. Poentirala si, baš si poentirala za kraj kako treba. Ok, Simona, hvala ti što si mi odgovorila na sva ova nezgodna i manje nezgodna pitanja. Jel ti za kraj imaš možda neko pitanje za mene? Ja imam pitanje za tebe. Kako je biti mlad roditelj? Pa prvo ne spavamo skoro uopšte, tipa 3-4 sata dnevno i jako je teško, pogotovo kad čovjek radi nekoliko poslova i tako dalje. Ali je jako zahvalno, jer kad mu vidim onaj osmeh, bilo u 2 ujutru ili kad god u toku dana, menja situaciju, menja stvar. I kao što si malo rekla, kad god neki besni korisnik socijale dođe kod tebe, isto i ti promeniš shvatanje, čim shvatiš da on, odnosno njegova neka prava su ugrožena. Isto tako kad ja shvatim da je to naše malo dete koje samo traži pažnju i traži da pije mleko u 2 ujutru, situacija se menja. Znaš, znači sve je drugačije. Tako da, jako komunikacija će da ti pomogne kasnije. To dete sad ne može, plače je jedini način i smeh kojim komunicira. Šalje ti signale da mu je dobro ili da mu je loše. I to je sve što sad moraš da prihvatiš. Ali bit će lakše. Kako bude odrastalo u smislu da će moći da ti verbalizuje i da kaže sad boli me stomak. Ti sad ne znaš zašto plače. Nemam pojma. Vi dajete flašicu, ali možda nije gladno. Možda nije gladno uopšte, obično. Da. Ok, hvala ti mnogo, Simona, što si bila naša današnja gošća. Hvala tebi, uživala sam u razgovoru. Takođe. Dragi gosti, hvala vam mnogo što ste prisustvovali i gledali još jedno izdanje vašeg omiljenog podcasta, pa vidimo se sljedeći put. Ćao!